vezanih ruku pravimo najljepše smutnje na svetu. Inače, vidite... I onaka... Znači, mene samo... I zdravo ljudi, sa nama je opet Ana i moja nova boja. Ana, kako se zapravo moja boja? E, na početku kad sam ga vidjela, stavit će vam Stefan sliku ovdje kako je to izgledalo. I sada mi se dopada zato što je sivo, mislila sam da će biti onako žuto, ali zapravo je baš lijepo. Da, skroz je kuli, slažemo se. Šta smo danas spremili? Jedan top video, znači... Challenge koji niko nije radio, znači pravimo smoothie koji toliko tražite, pravimo skroz novi smoothie, znači apsolutno novi, ali kako? Pravimo zavezanih ruku, znači zavezanih ruku idemo u prodavnicu, kupimo zavezanih, ne znaš nikakav šal, da smo ovaj šal. Moju maramu, da. Znači imamo maramu, idemo do prodavnice zavezanih, naravno, sad moramo se vežemo. Ajmo. Krećemo, jo bože, kako ćemo? Aj, ovako ćemo. E? Ovako, čekaj, čekaj. Još jednom. Jo bože, ima to nas gleda po pizde. E, sad mi je lakše. Zavezani, idemo sad prvo do prodavnice da kupimo šta nam treba. I posle vam pravimo sve zavezani što će biti mnogo zanimljivo. I ludovat ćemo uz... Hajde da ludujemo ove noći. Hajde zaljubi se u moje oči. Moje su usne kao čokolada. To mi se dopada. Ja, došla do pesmu. Ja sam majka šestoro dece. Meni treba jak muškarac. Koji će voliti dvoje dece, isto kao ja. Isto kao ja. Ona ovako, ona onako. Nekako kako še ide. Da gleda luster. Da, luster, kako da gledam, luster, luster da gledam. Luster da gledam, idemo. Evo, već je nezgodno, zato što treba se obučemo. Ajde ti prvo jaknu. Ajmo. Meni treba jak muškarac. Koji će stvoriti šestoro dece, isto kao ja. Isto kao ja. Isto kao ja. A Stefane, kako ću ja? Ja moram da skinu. Ajde, samo, na minut. E, sad. Idemo prodavit, stvarno. Uzmi telefon, ne zaboravimo. Isto kao ja. Isto kao ja. Ćao, mama. Ćao, mama. Zavezani smo. Mama, gledaj nas. Mama, gledaj nas. Strašno. Ajmo. Mi se ne odvajamo, znači kao dve kokoške smo. Da, bukvalno. Znači dan, dan, noć, dan, noć. Imamo sreću što... Da si sada nekom drugoj obećao sve. U kući svojoj uvek sam bila rado vidjela. Le, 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 le. Uvijek si moju mladost, moju nevinost. Ljubio si usne moje, dragi noćima. Sanjala sam svoga sina svojim očima. Kako da kažem o tvojoj majici ja, što me je kao... Ja počem da spaš. Ludo, volela. A da gledam ta pesma sad? Ne znam, meni samo došla. Meni treba jak muška. Stefan, ne. Gledam. Znači, meni samo. Čim bojno blama, ja sakrijemo ruke. Kao idemo. Aj, idem. Isto kao ja. Isto kao ja. Isto kao ja. Meni treba starac. Koji ostvori BMW šesticu. Ne mogu da se udari sad ovo. Bidit će BMW šestica. Gledaj, ne. Čekaj, čekaj, zeleno, zeleno. E, sad je lakše. Znači idemo u prodavnicu. Zatvara Vero za 20 minuta, tako da smo i baš kupili. Nema reklame, nije prodavnica, nego je butik. Butik za smuti. Butik za smuti. I to kao. Kako zašli ti gledati? Ja podrignula sam. Ali vezani! Ima jedna moja što me smara, ali gledaj, nemoj molim te. Samo da ne priđem pored nje, ona mi se živo pita. Podrignula sam. Što sam radi sad? Šta? I ja podrignula. Idemo. Aj, čao. Uzmi korpu. Vezani. Znači, sve me boli. Prvo što vam treba jeste kikiriki puter. Evo putr kikiriki 344. Znači, to je taj. Zemljamo pad. Nikad neće dam 1000 dinara za to. Nikad. Šta im još treba? Molim, možete? Svi smo vezani. Svi nas gledaju. Isto kao ja. Isto kao ja. Kolika je čovječe. Kolika je velika. Da li u Venicu da ne pravimo smuti? Ne, ovo mora da ispoštujemo. Idemo, isto kao ja. Ovo su mi zelene nešto. E, sad mi je lakše. Uzim banane. Šta mi je što je? Banane, to, mleko. Mleko imam. Imam mama. Imam ovaj, što ste to? Znači to.
Što sam još stavio? A jagode. I luk. Nešto da se smrdelo. Uš, što se smrdi. Po jagode ćemo. Još neću jagode, djasnije. Pa da, mi ne pravimo jagode, jel da? Da, ne treba, za naš smuti ne treba je. Znači to, ajde gume svaki svoj po čokoladno mleko jedno, može? Ajde. Molim tajci, čin čin, daj mi još jednu ruku, ne znam. Isto kao i ja. Sponzorišite nas da bismo ovom koristili, evo ne. Svi nas gledam, sada svi nas gledam. Ja, zaboravili smo ličiti. Šta? Ne, bre. Hit, idemo, nastavljamo. Znači... Ovi treba. Isto kao ja. Idemo kući. Idemo kući, javljamo vam se da nas ne bi ubili od prodavnice. Znači, mi smo jedni ludaci koji ulaze ovde u 10. Užas. Evo, ako nam ne verujete. Nema fokusa, idemo. Ja ne znam, nas dvoj kupili smo. Znači, kako smo mi? Ej, mi smo poneli banane koje nismo ni otkucali, naravno, i morali smo se paćamo i ceo ovaj red je čekao samo zbog nas. Jona, devojka se izdrala na mene. I kaže, gde ti dečko? Glupo, čedno. Baš je glupo čudo. Da. Hej, za vero. Sad kad vam pravimo ovaj video, vi ćete biti oduševljeni, naravno. U današnjem kola, javljamo vam se i stana kad krene. I ljudi, mi smo došli, prelepi smo, vezani smo i prelepi. Znači, mi vam pravimo vezanih ruku, pravimo najljepše smutnje na svetu. Inače, vi da ste videli, pošto je kamera bila na statimu, da ste videli koliko je bilo smešno kad je Stefan nameštao ovo da ja, znači, sedim, ono, ruka mi je ovako pukla. Tako da da. Pravimo vam najbolje smutnje na svetu i možete da uđete na našu kuhinicu da vam pokažemo šta vam prvo treba. E, da. Ovako, za najljepše smutnje se zna šta treba, ne luk. Ne treba nam luk. Gazio si srce moje, a ja sam ti dopušta. Znači, znači, milijan vas je pisao da je pravila ovaj smoothie kad sam pravio prvi put, sveđer se? Da. I bukvalno smo svi pisali kako su pravili da su oduševili. Ovo je najljepši smoothie na svetu. Znači, imamo kikiriki pudir je potreban, banane, onda ide naravno mleko, onda ide... Kako se zove, bre? Ne, ovo ti je super. Ide badem, suvi koji je savršen. Znači, koji ste savršeni? Ja volim badem, ali ne u stolu. A sve ovo ne. Da, idu banane, tako da, sad ćemo mi da krenemo lepo ovako vezanje, ne znam kako ćemo. Ajde, otvori. Ajde, pojedemo po jednu trešnju. Evo tebi jedna, jedna meni, jedna zabuda. Ne! Ostatak, evo tebi. Ti gazio si srce moje. Gde treš? Ode. Vezani. Ode. Eto. Ja sam ti dopu... Ajde, stavljamo. Znači, jojo, imamo ovde shaker. Jedno, ajde pustimo, ja sam majka, šestoro dece, meni treba... Ja sam muškarac. Ja se mirišem, tako da znate da sam joj zamlačen. Juh, što mrzim kad radiš. Ne zaboravim. Što radim? Kad mirišeš. Stvarno, stvarno? Da. Što? Mrzim to kad ljudi radim. A što? A što? Sipamo mleko, a što? A što? To si mleko pokvarila. Naravno da ne, mi, Ana. Nije da zbog proteina, bio je proto to. To može, mleko ga se kupio pre dva dana. To sam vidio, šalim se. A mogu je da... A, to mleko ide sa bananom. Da. Čekaj, ajde stavim ovdje. Neću da znate, oprala sam ruke naravno pre ovoga. Stefan. Znači... Ne mogu. E bre. Ako ti ja sam majka šestora dece, molim te. Meni treba jak muškara. A ja stavim banane. Koji je stvorio šestoro dece? Isto kao ja! Isto kao ja! Sa sivom kosom. Pišite vam na Instagramu da vas dopada kako sam se farbao i Anu ću tu boju, cijeku iz glave. Anu, mi ćemo da umremo od ovo, znaš? Znači, mi stavimo tri banane, a treba budu dve. A ne veze, nismo to pili skoro, tako da će biti ovo jako zanimljivo. Čekaj. Nećemo dobiti copyrightu toga, ne. Oćemo. Nećemo zvonjik. Vidi, nećemo zvonjik. Nemamo copyrightu. Ja sam majka šestora dece, meni treba jak muškarac. Stavljamo badem i jak muškarac. Ima više pregleda od kje, mama. Užas. Pogledajte, ima badem. Isto kao ja. Jak muškarac. Boš vam voliš u stavi ovaj badem, onda vraćaj dugo. Ove svi su zdravo. Da me je duhovi. Da bude moj kraj, da me nadmudri, da me nadmudri, da me produhovi, da bude moj kraj.
Nije stalžen. Neko je pot kad bi gledao ovaj video, mislio bi da gledaš neku top pesmu. On je onakav, on je ovakav, on je onakav. Gledaš u luster? Ovako luster da gleda. Pa ne igra. Ja se vam nemam. Da je super nešto radi, da? E. Sekund. Prepo! Pogodno, sami. Sama ne. Ajmo kog da, na pamet. Ovo je previše. Ne. Ko je stvorio šestoro djece? Isto kao ja. Ja. A sad mi tamo isto kao ja odmah. Ne, sad ja, nemoj ti. Ti zatvori ovo. Zatvori lepo. A na Hej Mama nećemo da vidimo kopiraj. Naravno ne. Pusti. Idemo Hej Mama, ne Hej Mama. Tvoja, Luda. Luda boj. Ja više volim Ludu, ovi? Luda! I to sam ja. Ej, sve pesme. Prva pesma, druga, treća, ja sam bio tu. Šta hoćeš? Da. A niko ne dosisne više kod tebe za na frizuru. Znači idemo sad zajedno, aj. Tri, sad. A u očima ti vidim, čim me pogledaš, odmah ti se svidim. Nećem da priznaš da je ja, prava sam za tebe. Ma čuješ li ti mene, znam da pravo je vreme. Znam da, aj pa malo. Viska s tjecikom. Ništa ne vredi, samo nemoj da me praviš u to. Viška sad ovo, a ne. Ne, ovdje putra ti prijeti, ne sam... Daviš mu... Mila, pa ko sam? Čuči ti mene! Nisam luda, luda. Možda vam... Možda ti ga podijem. Pa ti zadnje. Daj naše omiljene čašice, moram pokažemo. Šta smo popili? Dobro se ne boli. Daj mislite da je ovo savršeno. Gledajte, molim vas ovo. Pokaži nam. Priznaš da i ja... Prava sam za tebe. E, ja kažem muzika nema mirišena, mi znači sve smo iznjušene. Pa sipamo na nepo... Jao, sad ako prosipamo ovo, smanj malo. Sad što prosipamo ovo, teško nama. Znači teško nama. Neću. Bude moj da... Ana, mnogo teče. Da me prestigne... Da me prestigne u mozgu. U luster da gleda, u luster da gleda. Ovo ja neće moram. Dobro, daš malo. Ali još. Pa dajte pravo malo gdje god će biti isto. Daj se toga. Teče! Teče! Reka! E, prvi je popunjen. Tebi moramo još da... Neću više. Što? Previše mi je ovo, veruj mi, ja ne mogu. U luster te gleda. Kaže da se lude dok u sek... Ljudi! Znači mi smo završili naš smoothie, idemo sad da ga pijemo, pojedite vi sa nama, da ćete da pokažemo. Mama, hoćeš smoothie? Ne, hvala. Ajde, pokažemo. Ajde. E sad čin za kraj, Ana čin i da odjavljamo ovaj prelepi video, čin. Ljudi, ako vam se dopada ovaj video, obavezno šta treba da rade? Lajkujte, šerujte i komentarišite, pretplatite se na naš kanale, a mi se vidimo. U sljedećem videu, ćao! Uvijek kažem... Nikad ne odustaj! A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu.